Zdravo svima, Dragan Vojvodić, licencirani senior trener. Dakle, imam potrebu da podelim sa vama jedan dijalog s jednim mojim klijentom, jedna IT kompanija u pitanju, koja broji nekih 200 zaposlenih i koji su rešili da nabave enterprise software. Radim s njima već treću godinu i iz tog razloga, pošto je Saša jedan jako dobar student u President's klubu, shvatio je da ponudu koju je dobio od jednog proizvođača enterprise softvera u Srbiji ne pravi mu nikakvo dobro. Odnosno, zapravo, Saša mi kaže, Dragane, ja sam dobio ponudu, ali dobio sam još dve ili tri konkurentske ponude i kaže, ja sad ne znam kako donesem odluku. Jer svi pričaju o referencama, svi pričaju kako su uspešni, stavili su mi rokove isporuke, rokove ugradnje, implementaciju, stavili su cenu, stavili su čak i popuste. Ja, Dragane, verujem i kad stavim četiri ponude na sto, ja ne znam koji softver da uzmem za moju firmu. Dakle, moje pitanje je za vas. Da li šaljete ponude? Ako šaljete ponude, moje pitanje je zbog čega to radite? Na neki način ja vas razumem, jer verujem, ljudi često kažu, ako ne pošaljem ponudu, neću imati šansu da napravim prodaju. Međutim, čuvajte se ovog razmišljanja, jer mi verujemo u Sendleru da je razmišljanje osnova za naše akcije i za naše ponašanje. Dakle, jedan od najgorih načina da započnete prvi kontakt sa potencijalnim klijentom jeste putem ponuda. Zašto? Jer će verovatno biti i poslednji. Da li ste ikad razmišljali o ovome? Jer ako šaljete ponudu, postavite sebi pitanje zbog čega to radim. Ako smo prema sebi iskreni, shvatit ćemo da to radimo zato što očekujemo da ponuda kompenzuje nešto što ja ne umem. Šta ja to ne umem? Ne umem da pozovem telefonom, da kvalifikujem šansu i ne znam da li ponudu želi iz razloga što hoće da radi sa mnom ili je već završio posao sa nekim pa mu treba samo formalno treća ili četvrta ponuda ili recimo iz razloga što je kompanijska politika da moraju da imaju tri ponude ili jednostavno žele već da provere sa vašom ponudom nekog. Dakle, moje pitanje je kako ćete znati da od ova četiri scenarija zapravo je onaj pravi gde hoće da rade sa vama. Dakle, postoji mnogo inteligentni način kako da se uđe u prvi kontakt sa potencijalnim klijentima nego slanjem ponuda. Dakle, ako u ovom trenutku osjećate da vaš potencijal biznisa može biti na mnogo višem nivou i da zaslužujete mnogo više kupaca i mnogo više klijenata, onda možda je vreme da podignete vašu igru na viši nivo. Jedan od prvih preduslova za to jeste vaše shvatanje da sadašnji trenutak prodaje koji imate, koji koristite, možda nije ono što je doraslo trenutku tržišta i vaše konkurencije. Dakle, ako smatrate da ovo što sam rekao za vas ima itekako smisla, napravite prvi korak. Hajde da razgovaramo.